sam ja u sve ovo ušao, u stvari u ovoj ušao, da kažem, show biznis, sam ušao jako naivno. Ja to moram da budem i princ, i čudovište, i robot, i da me šminka. I... Delujem prepotentno da. I da sam nadrndan i ovako, a, znaš me već godinama i kažeš da nisam, tako isto ti govorim za to, ti si jedno milioniti koji me to pitao i pomenuo tu moju ljubomoru. To veze životom nam. Uopšte nisi ljubomor. Ali mrvicu jednu. Te gledao sam te, opasni si. Sa kim si gledao? Ne mogu seti, znam da mi je ali, bilo, znam da mi je bilo malo neprijatno. Ti šokiraš kad viš nekog kolegu da šmrče? Pust, ne šokiram se. Ne. Mislim, očekuješ to od njega.